ko je Kivna ili Marko rekao njemu davno da voli priđe za slobu, to je provokacija koja me zna. Pa on nije meni Marko za stolom rekao. Alo, ne, to nikad ne bih. Filipe, to veze nema s učerašnjom pričom. I učerašnje jedno provokacija, znači Milan Marković je rekao da Mila, ovaj, Marko voli da provoči za slobodan. Pa, to nema veze s učerašnjom pričom. Jer učerašnja priča nije provokacija. Nikakvom provokacijom. A nije, ko je Kivna ili Marko rekao njemu davno da voli priđe za slobu, to je provokacija koja me zna. Pa on nije meni Marko za stolom rekao. Alo, to nikad ne bih. Filipe, to veze nema s učerašnjom pričom. I učerašnje jedno provokacija, znači Milan Marko bih rekao da Marko voli da provoči za slobodan. Pa to nema veze s učerašnjom pričom. Jer učerašnja priča nije provokacija. Nikakvom provokacijom.